najboljim kadetima, potporučnicima Đorđu Pešiću, Viktoru Teodosiću, Milici Marinković i Dijani Đokić, predsednik Vučić uručuje sablje sa posvetom. On je na početku obraćanja citirao Vojvodu Mišića koji je rekao da se lako u ratu gubi glava, ali i da se jednako lako gubi i obraz. Lepo je i časno biti vojnik Vojske Srbije i služiti svojoj otadžbini, poručuje Vučić novim oficirima. Ničeg lepšeg i časnijeg nema, ali vam taj posao neće biti lak. U stvari, sećat ćete se svog školovanja kao najlepših godina svog života. I hvala vam na tome što ste odgovorno i ozbiljno pristupili tom poslu. Hvala vam što danas možemo mnogo toga da očekujemo od vas u budućnosti i što od vas možemo mnogo toga da tražimo. Hvala vam što vam nije bilo teško da i po kiši, i suncu, i vetru, i snegu obavljate svoje nelake zadatke. I uvek otadžbinu stavljajući ispred svega. Kada sam rekao teško vreme i veliko breme na vašim plećima, mislim na situaciju u svetu i regionu za koju nismo ni krivi ni dužni. Mi vojsku gradimo i vas smo školovali da biste bili odvraćajući faktor za svakoga ko bi pomislio da mu je Srbija lak plen. Zato vojske postoje. Zato ulažemo mnogo više nego ikada. Životni standard vojnika je danas mnogo bolji i veći i neće vaši roditelji morati da brinu hoćete li da preživljavate i da li ćete biti podstanari narednih 10, 20 ili 30 godina, istakao je Vučić. Sve te probleme ćemo da rešavamo. Sve. Ali ono što je za nas važno, to je da vi znate da moramo uvek i u svakom trenutku da budemo spremni da zaštitimo i sačuvamo svoju zemlju i svoju otadžbinu. I nije nam lako ni da vas naoružavamo ni opremamo, jer da hoćemo da kupimo opremu na istoku ne možemo, zato što nam to ne dozvoljavaju ovi sa zapada. Kad hoćemo da kupimo opremu i oružje na zapadu ne možemo, zato što vas pitaju, a šta će vam to oružje i oprema? I baš ih briga što svakoga dana iz regiona možete da čujete kako bi hteli da vide Srbiju što slabiju i nije problem što se svi ostali naoružavaju. Uvek je problem kada Srbija samo želi da bude odvraćajući faktor, istakao je Vučić. Mi ćemo dati sve da čuvamo mir, ali vi, dragi potporučnici, vi, oficiri sada već, uvek morate da znate da samo svojom snagom, da samo svojom hrabrošću, svojom marljivošću, svojom odgovornošću i ozbiljnošću možemo sebe, svoju zemlju i svoj narod da sačuvamo. Ne smemo da pokazujemo slabost i ne smemo da pokazujemo da su nas pobedili time što su nam napravili bezbroj birokratskih prepreka da budemo snažniji i jači, naglasio je predsednik Srbije. Mi ćemo nastaviti da razvijamo svoju industriju, nastavit ćemo da damo sve od sebe, da uvek budemo svoji na svome i da nikome nikada ne padne na pamet da Srbiju napadne. I verujte mi na reč, sami ćete videti, bit ćemo sve jači. A mi jače pojačanje od vas nismo mogli da dobijemo. Ne postoji oružje i oruđe koje vredi više od vaše pameti i od vaših srca. Hvala vam na trudu, hvala vam na energiji, hvala vama divni roditelji što ste podržali svoju decu da služe otadžbini Srbiji. A mi ćemo gledati samo da vam budemo od pomoći. Neka živi Vojska Srbije, živela Srbija! Nakon svečanog defilea najmlađih oficira usledio je nalet helikoptera Mi-35 nad centrom grada. Na platou ispred Skupštine Srbije izveden je i prigodan kulturno-umetnički program ansambla Stanislav Bidnički i Kut Kopaonik iz Leposavića, a novi potporučnici Vojske Srbije horski su otpevali Marš na Drinu. Beograđani i posetioci naše prestonice imali su priliku tokom svečanosti da vide i nalete MIG-ova 29. Najmlađe oficire Vojske Srbije pozdravio je pilot major Nikola Mihajlović, a promocija je tradicionalno završena bacanjem šapki u vis.
Možete časno sam narodni